svaka vojska na planeti uvek je vođena i uvek je neko upućuje. Ba, i ove koje vode u inostranstvo. Dakle, ja mislim da mi ne bi nigde ni bili upućeni. Ovde je očigledno da zadnje upućivanje u rat koje je odradila država, upućujući svoju vojsku u rat, je plaćeno tako što sada generali tamo čame u Hagu ili u Ševeningenu čekajući da im se sudi. Nijedna država ne bi dozvolila, a evo i u zakonopravilu Svetog Save je napisano između ostalog, ko da svog čoveka neprijatelju, da šta mu treba uraditi. Zato tačno se zna koja je procedura. Dakle, ne bi imao glavu na ramenu taj koji svog čoveka daje neprijatelju. I sad bi neko rekao, pa mi nemamo neprijatelje, ali imamo dojučerašnje neprijatelje. Imamo one koji nikad nas nisu skinuli sa spisaka neprijatelja. Ja znam pouzdano da bi bar to trebalo da se uradi u našoj diplomatiji, da se traži da State Department nas Srbe prestane da smatra svojim neprijateljima. Jer pazite, dogod ste vi negdje na nekom spisku neprijatelja, onda se sve po pravu radi u odnosu na taj narod kao neprijateljski. Dakle, potpuno je normalno onda da sva procedura bude neprijateljska. Ja sam čak govorio o tome, ako budemo ulazili u Evropsku uniju, onda moramo da tražimo da oni nama, budući da smo prijatelji, saradnici, saveznici ili kako se to zove popularno partneri, da oni nam prvo izgrade ono što su srušili, jer je dokazano da su to uradili bez saglasnosti Saveta bezbednosti. Jer mislite da će oni to stvarno da... Ne, mislim, možda to izgleda naivno, ali je velika stvar da vi, ako se već to zna i cela planeta zna, da su oni nas raketirali bez odluke Saveta bezbednosti. A pritom znamo da Savet bezbednosti je najvažnija institucija na planeti koja brine o bezbednosti. Dakle, oni su ti koji odlučuju o tome gde se može voditi rat, gde se ne može voditi rat i oni donose takve odluke. Dakle, mogu da spreče negde rat. Oni nisu za tih 78 dana nijedan sastanak napravili, a trebalo je već 24. marta da se sastanu i da kažu prekinite taj rat jer vi to ne možete voditi bez naše odobrenja. Ali su mogli zato što su trebali da slave godišnicu NATO pakta? Ne, nisu mogli iz jednog prostog razloga. Ne, dogovoren ručak. Nisu mogli zato što su članice NATO-a, članice Saveta bezbednosti.